Prvo i drugo stanje disanja, naziv izložbe, grafika Milice Antonijević i fotografija Dušana Novakovića. Ova dva umetnika spojila su naizgled nespojivo, ronioce i pušače, vodu i vazduh u čijem se središtu nalazi čovek i njegova borba za život. Dušan i ja predstavljamo, kao što je rekla kustoskinja galerije, sa jednom izložbom koja je nastala, da kažem, spontano, pošto je moja serija imala drugi naziv i izlagana je nezavisno, zvala se Tragači, a Dušanova se zvala Sobranje. Međutim, nas dvoje smo rešili da to objedinimo pod jednim nazivom i tako je nastala ova izložba Prvo i drugo stanje disanja, gde se mi bavimo pitanjima dva osnovna elementa, to su voda i vazduh. I onda nam je bilo interesantno, pošto su radovi nisu koloristički jaki, mogu da korespondiraju zajedno u jednoj celini i onda smo rešili da to objedinimo. Već smo ovo izlagali u Nišu u Velikoj galeriji u Tvrđavi, ovo je drugi izlagački prostor gde predstavljamo ovu seriju, tako da smo vrlo ove godine, tako da smo zadovoljni rezultatom. Mislimo da je ovo jedan dobar spoj fotografije, analogne crno-bele fotografije sa grafikama koje su izvedene u tehnici visoke štampe na ručno rađenom papiru i dakle ukrstili smo te dve poetike, pa publika neka proceni da li je uspešno ili nije. Dva stanja disanja se zove, zato što to mi se objasnila, jeste, namenamo da radimo i druga dva elementa, a to kad bude bilo, a možda i tri. Ali zato smo i postavili ovo cveće ovde da bi stimulisali što više čuva možemo, zato što sada, znači, vizualno vidite, nažalost na ovom videu koji se nalazi na tabletu ne čuje se zvuk, ali bi imali i zvuk, a i stimulisali bi vam čulo mirisa. Pokušavamo da radimo nešto gde ćemo moći da osim ukusa, naravno, pošto ne bi bilo interesantno sa nekom prežderavana izložbama, ali da stimulišemo sva čula osim toga. Lazarevačka publika izložbu Prvo i drugo stanje disanja moći će da pogleda do 15. novembra.